Dragi gosti, poštovani nastavnici, roditelji i učenici, stvaralaštvo okupili ste stekao sve počasti besmrtnika i ostavio veliki i neizbrisiv trag u našoj i evropskoj kulturi. Zato čuvamo Vukovo delo koje živi u nama i koje je postalo duh naše škole. Sa ponosom nosimo njegovo ime i čuvamo i sledimo put koji su generacije gradile pre nas. Sa ponosom slavimo i naše uspehe i ovaj veliki dan verujući da će postati deo vaših uspomena. Kažu da su uspomene sve. Da je ljubi glas je, moje ne spavaj, njega ljubi, mene uspavaj.